Moja deca su sada već ljudi, najstarija ćerka ima 23 godine i moj stav je da ne treba deci ostavljati više od onoga što je normalno. Znači, nemoguće je voziti 2 automobila ili živjeti ili spavati u isto vreme na 2 kreveta. I mislim da je od roditelja više nego dovoljno da im ostavimo vrhunsko obrazovanje, a oni ako su dovoljno sposobni nešto naučiti u tim školima, oni treba da zarade više od toga nego što im je ostalo. Tako da je posljedica tog vaspitanja u stvari ta odluka prevashodna je, kažemo, krenula od mog sina, ali u principu i ovo drugo 2 dece su naravno prihvatili. Možda je najteže palo moje majci jer je vežu uspomene za tu kuću u kojoj smo živjeli svi zajedno, ali nije trebalo mnogo ni nju ubeđivati, tako da ja kažem to je zajednička porodična odluka. Saznala sam da mi je dete bolesno ove godine, septembra. 27. smo ovde primljeni u bolnicu. Dan pre toga je bio primljen u Sentu zbog upale pluća. I onda kad me urađena krvna slika, onda su ustanovili da su leukociti bili veoma visoki. I zbog toga smo bili pribačeni ovamo. Bilo mi je veoma teško zato što je on inače već bolestan, ima Downov sindrom. Tako je rođen. I mi je već 7 godina po bolnicama. Ima i Westov sindrom, to je jedna vrsta epilepsije. I sad još ovo. Stanovljena mu je akutna limfnoblasna leukemija. Iako je naša kuća, Institut za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine, puno radila na tome, deca i roditelji, otac ili majka su smešteni u odvojene sobe zajedno sa svojim detetom gde imaju smeštaj, gde im je obezbeđena ishrana i sve drugo što je neophodno, ipak je to veoma traumatičan događaj za jednu porodicu kada dete bolesno od teškog oboljenja sa neizvesnom prognozom dugotrajno boravi u bolnici. Dolazi do momenta kada to dete biva, da kažemo, izlečeno, odnosno dovedeno u fazu remisije osnovnog malignog oboljenja i tada ti roditelji imaju još veći problem, više ne borave u bolnici, a možda iz nekih udaljenih mesta treba da putuju do bolnice. Oni i fizički i materijalno i emotivno na svaki drugi način iscrpljeni to veoma teško podnose i sama deca nisu takvog imunološkog statusa da mogu svaki drugi, treći dan prevaliti jedan veliki put da bi došli na neki kontrolni pregled. Stoga se osnivaju roditeljske kuće u saradnji sa NURDOR-om, to je Nacionalno udruženje roditelja obolelih od dece obolele od malignih oboljenja. Smo praktično po celoj Srbiji krenuli sa osnivanjem roditeljskih kuća, pa je tako i u Vojvodini prva roditeljska kuća osnovana u saradnji sa NURDOR-om i u saradnji sa Vladom Autonomne pokrajine Vojvodine. Međutim, objekat koji smo dobili je bila imovina koja je zaplenjena od porodice Šarić i to je bio privremeni način da mi obavljamo poslove roditeljske kuće i neizvesno je bilo koliko je to, znači, bio ograničen rok korišćenja ovoga i mi jednostavno se tu nismo osjećali kao u nekom našem prostoru i kao nekom trajnom prostoru u kome bi rešili ovo pitanje. Na sreću, u aprilu mesecu, zahvaljujući humanom gestu porodice Kostić i velikom razumevanju Vlade Autonomne pokrajine Vojvodine, dobili smo objekat velike kvadrature sa predivnim dvorištem u lepom delu Novog Sada. Iz Padeja smo. To je udaljeno od Novog Sada oko 80 km. Zbog toga možemo da boravimo u roditeljskoj kući. Zbog kilometraže ne možemo da putujemo stalno. I zbog deteta, zbog vrednosti njegove, zbog toga smo bili u roditeljskoj. Dolazili ovde u bolnicu na terapije. Kad su mu vrednosti bile dobre, ostajali smo tamo, nismo morali da dolazimo. Bilo mu je lepo, videlo se da je bio opušteniji nego što smo u bolnici, kad smo u bolnici bili. Imali smo slobodu i da izađemo malo da prošetamo u dvorište tamo.
Mislim, po kući je šeto, nije bio vezan za krevet i za sobu. Što mu ovde smeta. Vidi se da već smo dugo ovde i vidi se da mu je teško. Isto kao i meni. Nacionalno udruženje roditelja dece obole od raka ili skraćenica NURDOR jeste udruženje koje je 2003. godine, znači tačno pre 10 godina, grupica roditelja od nekih 5-6 roditelja entuzijasta našla potrebu da osnuje to udruženje. Tada, te godine 2003. drugačije su bile stvari i po dečijim onkološkim odeljenjima. Nije bilo baš ni citostatika, nije bilo medicinske opreme, nisu bili psiholozi na odeljenjima. Čak se na nekim odeljenjima dečje onkologije šetali i mačke. Negdje gde bi zaista trebala higijena da bude na visokom nivou. Tada te godine par roditelja, kao što sam rekla, formira upravo u decembru 2003. godine, formira udruženje NURDOR koje je krenulo u jednu veliku bitku i jednu priču da menja neke stvari na bolje. Odnosno, suština i smisao NURDOR-a, naša misija i vizija jeste upravo kvalitet lečenja dece. Znači, ono što mi radimo permanentno svakog dana, nekad i sa najmanjom sitnicom, to jeste da poboljšavamo uslove i kvalitet lečenja dece koje su obolela od malignih bolesti. U Srbiji postoje 5 mesta i klinika gdje se deca leče od malignih bolesti, u Nišu, 3 u Beogradu i 1 u Novom Sadu. I upravo NURDOR, posle par godina, naravno centrala NURDOR-a i sjedište jeste u Beogradu, ali posle par godina krećemo da se bolje organizujemo, da dobijemo veću energiju i podršku ljudi, donatora, okoline, pa mogu da kažem i određenih društvenih subjekata i krećemo u ozbiljniju priču. I dalje to ostaje jedna grupa malih roditelja koja eto tako svoje slobodno vreme i energiju upravo daje, volontira u udruženju. Svi smo mi roditelji izlečene dece. Mnogi projekti su iza nas uspešno odrađeni, mnogo smo pomogli odeljenjima dečije onkologije u Nišu, Beogradu i Novom Sadu, time što smo kupili mnogu medicinsku opremu koja je nedostajala, infuzione pumpe, inhalatore, aparate za monitoring, znači praćenje vitalnih funkcija dece. Dušici su skroz promenjeni na određenim odeljenjima, igraonica potpuno novo napravljena na klinici u Nišu i u Tiršovoj u Beogradu, čajna kuhinja, uniforme medicinskom osoblju, svih 5 hematoonkoloških odeljenja NURDOR je kupio 2 puta. NURDOR jednostavno ima saradnju sa italijanskim udruženjem i nekoliko dece iz Srbije je otišlo i uspešno je transplantirano u Bolonji, odnosno urađena je transplantacija koštane srži. To za decu koja ovde više nisu mogla da nađu način da se dalje leče jer je došlo do jedne tačke gde više nije bilo pomoći. Zatim NURDOR svake godine, evo već 6 godina, organizuje kamp ljubavi i nade. To je rehabilitacija u Ivanjici koja je mnogo bitna posle završetka lečenja dece jer se tada u toj resocijalizaciji upravo radi te dece i mnogo je bitno da oni iz tog teškog perioda bolničkog lečenja odu u prirodu i da sa njima provedemo 10-ak dana u jednom novom, drugačijem ambijentu. Počeli smo prošle godine sa zimskim kampom na Kopaoniku, ljubavi i nade. Takođe, učestvujemo, NURDOR šalje našu decu, takozvane survivore, to su ti preživjeli, gde idemo na svetske pobedničke igre u Moskvu. Svake godine se u Moskvi održava takmičenje kao neka olimpijada dece koja su preživjela rak, to je onako vrlo simbolično. Mi učestvujemo tamo, NURDOR šalje i imamo medalje naše dece koja su sjajna, veliki borci, heroji, doneli smo medalje iz Moskve. Zatim izdajemo publikacije koje su vrlo bitne jer roditelj kada dođe u tu situaciju mora da nešto zna i da pročita i da se može informisati. Ono što radimo, edukujemo medicinsko osoblje, NURDOR daje veliki akcenat i pažnju medicinskom osoblju, kako doktorima, tako i medicinskim sestrama koje su negde na marginama zaista i na koje se baš ne obraća pažnja. One jesu u stvari u direktnom kontaktu sa decom i s roditeljima i vrlo je potrebno i neophodno i korisno to što smo krenuli sa edukacijom medicinskog osoblja.
Ono što još radimo, edukujemo volontere, znači prikupljamo volontere, posvećujemo im vreme, edukujemo ih i oni ulaze u našu priču, u našu porodicu Nurdora i pomažu nam jer zaista volonteri jesu srž udruženja. Sistemska pitanja rešavamo. A to je produženje bolovanja. Pokušavamo da produžimo bolovanje roditelja dece obolele od raka koje je do sada 4 meseca. Mi već nekoliko godina kao udruženje pokušavamo da nađemo pozitivan odgovor od strane relevantnih faktora, već u RZZO ili Ministarstva zdravlja gde treba da nam produže taj period, pošto lečenje traje 2 godine. Zatim, obrazovanje u toku lečenja, isto jedno od pitanja sistemskih gde treba država i gde mi vršimo pritisak. Mi smo čak napravili softver gde bi deca 2 godine se leče od raka, da ne bi propuštali razred, jednostavno da im teče ta godina i da obrazovanje je vrlo bitno u toku lečenja dece. A ono što jeste onako jedna grandiozna i sjajna stvar i vrlo značajna su roditeljske kuće koje je Nurdor obezbedio, otvorio, opremio i dalje vodi priču u tim roditeljskim kućama, organizuje psihološke podrške u kućama, organizuje novogodišnje proslave za decu. 4 kuće postoje, jedna u Nišu, ovde u Novom Sadu koje se trenutno nalazimo i 2 u Beogradu. Ono što jeste vrlo važno da mi kao Nurdor ne bi mogli da funkcionišemo i ništa od svega ovoga što sam navela da uradimo da nisu sa nama naši prijatelji, odnosno prijatelji Nurdora, kako god da ih nazvali, naši donatori ili sponzori koji su nam obezbedili novac, jer nažalost sve ovo što smo uradili i doprinijeli za ovih 10 godina košta jako puno novca i veliku zahvalnost dugujemo upravo našim donatorima, sponzorima ili već kako ih mi zovemo, zaista prijateljima Nurdora. Ja se nadam da će barem nekoga moj čin, da kažem, pospešiti u njegovom razmišljanju i ne sumnjam uopšte da ima još mnogo ljudi u Srbiji koji razmišljaju na ovaj način, ali nema, ja mislim, nema u društvu baš, da kažem, dovoljno ni razumevanja, ni u medijima dovoljno razumevanja, prepoznaju takve stvari i da promovišu takve stvari. Nažalost, mediji često pričaju samo o lošim stvarima, jer to navodno privlači čitalačku publiku ili gledaoce, a ovakve stvari neće, izbegavaju ili ne smatraju ih dovoljno atraktivnih. Pritom je teško odvojiti od toga da li je to lična promocija onog ko to radi ili je to poruka svima onima koji bi želeli da budu takvi, uradite i vi to. Znači, moj osnovni razlog i pojavljenje u medijima i promocije cele te zadužbine u stvari da poniknem, kažem, u te druge koji bi eventualno htjeli, kažem, pa uradite i vi to. I već su se javljali ljudi, javljali su se i ovi koji kažu, eto, vidiš, pročitao sam negde da neko to kritikuje, a i javljaju se ovi drugi, super ti je ovaj čin i ja sam razmišljao o tome. Meni su važni ovi koji su razmišljali o tome da i oni to urade. Mislim da u Srbiji ima još dovoljno ljudi koji bi mogli da isfinansiraju zadužbine, neka neko napravi penzionerski dom, neko napravi crkvu, neko za napuštenu decu i tako dalje. Tako da, eto kažem, to je u principu osnovni razlog zašto smo to uradili. Ja sam roditelj koji je pre 10 godina, 2003. godine, se suočio sa najtežom stvari koje može jednog roditelja zadesi, a to je upravo preko noći nam se desio dijagnoza maligniteta. Moj sin, tada imao 3 godine i 3 meseca, razboleo se od raka, dijagnostikovan je malignitet i krenuli smo u jednu priču koja apsolutno menja život za 360 stepeni i promenio je čitav tok mog života, njegovog, ali mog ponajviše, i ništa više nije kao nekada. Ta spoznaja i saznanje zaista, kada vam dete oboli od raka, je vrlo bolno, traumatično i ono što je najgore, lečenje traje jako dugo. Mi smo prvo imali hirušku intervenciju, posle toga je krenuo period hemioterapije
i posle svega toga naravno kontrole koje su trajale 6 godina. Za svo to vreme 6-godišnjeg straha vi u stvari živite dan za danom, to je specifično kod maligniteta da nema planiranja na duže staze, svaki dan živite kao da je poslednji i svaki dan se budite i ležete sa istom željom i jednom jedinom mišlju da vam dete preživi. Ono što jeste teško, što je to jako dug period. Znate, kad vam dete 5 dana ima temperaturicu ili proliv ili nešto slično, roditelj izludi od toga. A kada 6 godina živite u onom iskonskom životinskom strahu da li će vam dete ostati živo ili ne, to je nešto što je u stvari jako teško i što ostavlja verovatno posledice za čitav život. Tada u tim trenucima i tim godinama ja sam izmešteno živela njegov život i hvala Bogu ono što mi tada nedostajalo jeste bila podrška. Zato negde sam ja sada nastavila ovu priču. Šta voliš ovde da radiš? Da se igraš? Didam se. Ali trenutno smo sami, jer tako? Sami. A ko dođe tu? Bude Niđa jedan? Niđa, dedat. I jedan mali Niđa i jedan veliki Niđa. Maji i Niđa. Simić. Simić. Iz Kikinde. Titine. I Nikola iz Padeja. Padeja mi. I onda se oni jako lepo igraju. Didaju. Miloš im je kolovođa, sve ih voza u kolica, što su oni svi manji od njega. I tako. I tato. I šta najviše voliš? Voliš volonteri da ti dođe? Teje. I šta onda s volonterima radiš? Igraš fudbal? Fudbal. Stoni tenis? Tenis. Crtaš? Čitam. Šta voliš da sviraš? Synthesizer? Dađe. Sve voli ovde. Kako ti je ovde? Kao kod kuće, tako? Tuce. Mi smo Markovi iz Renjanina, bolujemo od akutne limfoblasne leukemije već više od 3 godine. Avgusta 2010. godine smo se razbolili. Miloš je imao tada nepune 3 godine i dosta toga smo pregurali preko svoje kičme male, drage, ali život se poigrao s nama i 4. put nam se sad vratila leukemija. I za nas je u bolnici već jako strašno. Mislim, od te 3 godine on je nekih 2 godine sigurno bio u bolnici. Mi smo, dok je bila i stara roditeljska kuća tamo u Kamenici, Šarićeva, mi smo i tamo bili, Miloš je meni tamo prohodao, znači obožavao je tu kuću. I ovo nam puno znači. Prvo meni kao mati se osjećam najzad kao žena, da mogu da skuvam, da spremim, da ispeglam. Sve u bolnici dobijemo na gotovo. E sad, kuća je kuća. Kuća je nešto drugo. Hvala Kostiću koji je poklonio u zadužbinu našoj nacionalnoj organizaciji Nurdoru i bolnici, znači ovu kuću na korišćenje. Trenutno smo sami, pa mu je malo dosadno. Inače, čim ima društva, on je veseliji, opušteniji, nema belih mantila, nema malih sobica gde može da trčkara. Uglavnom su izolacije u bolnici, onda deca su podložna temperaturama, padaju vrednosti, svašta to bude, znači skomplikuje se. Za sad se držimo, mi pokušavamo nešto malo dalje da krenemo da se lečimo, sad za sad čekamo odgovore od drugih bolnica iz inostranstva, pošto mi ovde više nemamo uslova da se lečimo. Znači, primamo sad samo citozare, čisto da nas održavaju u životu i idemo na transfuzije, znači, trombocite i krvi.
Ali hvala Bogu i to se razredilo, ne idemo tako često. Koristimo neke druge alternativne medicine koje do sad nismo koristili, pa on je meni sad dobro. Jer kad smo se vratili iz Beograda, on bukvalno nije mogao da hoda. Bio je čak malo i u kolica, pa sam ga ja opet forsirala da hoda. Znači, neki starac od 100 godina bi ga preticao. Sad je idealno. Sad lepo trči, lepo hoda, još uvek smešno trči, ali polako. Pa da. Malo više voli da ručka, znači bili smo neki 4-5 meseci samo na deksazonima, što je uzelo maha. Znači, od njih se samo goje deca, ali dobro. Sve će to doći na svoje kada za to bude vreme. Kuća roditeljska puno znači, puno. Mnogo smo opušteniji. Tamo u bolnici je uvek tenzija, uvek, ako se nešto tom detetu ne dešava, neko tuđe je jako kritično ili nešto. Međutim, mi smo sad kako da vam kažem, najbolesnije dete u bolnici je Miloš, na odelenju. Ali on više odelenja ne može da smisli, pa smo zato u roditeljskoj kući. I odlazimo svaki dan da se uradi krvna slika, trombociti, da se vide CRP ako kojim slučajem nešto kreće, znači neko žarište, međutim, za sad je sve u redu. Kod kuće imam ćerkicu Milicu, ona ima 5 godina i slabo, mislim, teško nam je kad dođemo u kontakt jedan sa drugim, onda čujemo se telefonom svaki dan ili preko Skype-a se vide. On jako voli njegovu Milicu, jer tako? Da. I šta radiš? Sve što ti se... Kupiš igračku i nećeš da si igraš... Kupi i tatu. Kome šaljemo? Mici. Našoj Milici, da. I tako. Voljeli bi oni kad bi mogli malo duže zajedno. Ali sad nije prilika. Ali bit će. Mi kao udruženje roditelja veliku zahvalnost dugujemo upravo gospodinu Kostiću na njegovoj ideji, na njegovoj empatiji da nam da nešto što će ovoliko značiti našoj deci. Gospodin Kostić nas i dalje obilazi, bio već nekoliko puta ovde. Svaki put kad dođe, bude nam zaista drago i veliko zadovoljstvo, donese poklone i određene deci. Zadnji put kad je bio, poslao je 7 volontera naših Nurdorovih na Kopaonik, besplatno na 4 dana da se oporave, jer su oni vrlo značajna karika u udruženju. I ovih dana priprema i 40 novogodišnjih paketića za decu koja su boravila u kući, a ne samo i za decu koja su boravila, nego i za decu koja se trenutno nalaze na odeljenju dečje hemato-onkologije u Dečjoj bolnici u Novom Sadu.